Možda ne možete da prošetate buđu, ali možete da prošetate buđa majicu! Trka su primljeno sa čakom i naručite naču majicu ikad, buđa majice, crvene ili žute. Odmah. Pozdrav će vas vrši u novi video. Naši klipu ćemo testirati malo vaše i generalno moje znanje. Imamo brain out slagalice, to jest puzzle. Probajte da pogodite nevjerojatne stvari koje možda na očigled nisu takve. Dakle, recimo ovo je kao mali testić. Recimo imamo 4 voćke. I kaže, koja voćka je najveća voćka? I ovdje na očigled izgleda jabuka. Ne. Da li je možda jagoda? Ne. Najveća je u stvari od ovih lubenica, ali ona nacrtana malo i napravljena je da vas zezne. Tako da ovo je u stvari jedan takav kviz gdje nećete moći tek tako lako odmah da pogodite o čemu se ovdje radi. A ja naravno da bi pre pogodio pije mi Suprivnex u šolje, odmah mi je bolje da sprečite koronu, pitaj Suprivnex u šolje. Samo je vi imate, niko drugi ne pije iz nje, odmah će se manja biti zaraza i naravno majice, najjače majice ti Gostevo, orao i zeleni, ludnica, haos, dimo, kaže, evo isto jedno trik pitanje, kaže, evo sad ću vam pomoći ovih para, je lako. Koliko ima patkica i vi se krete da brojite i vidite da je ovdje pile, da nije patkica i u stvari ih je 9. Ja sam nekoliko ovih prešao, ali samo ovih na foru posle postanu jako teški. Znači ovdje kao šta je najveće, vi kao mislite, a to je žiraf. Pa ono sakrili sunce tu. Tako da znači sve je na foricu, ove su lake. I ovo je isto kao fora koja je različita. A u stvari možete ih pomerati i uvijek se iza krije jedna i kao kliknete i to je to. Tako da to su otprilike pravila. Recimo ovo je još isto zeznuto, kao mora da ga pomeriš i ono napravi se pravougaonik. To je isto recimo zeznuto. Ovdje morate stvarno da brojite ove trougle. Pardon, pojel sam neku krema pa sad... Pardon, znači brojite 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pa onda može, ja mislim, ajde, 10, 11, 11, dobro, 2 su mi promagla, tako da, to je to vrlo jednostavno, ajde vidimo sad. Kaže, pronađi najveću vatru, i sad ti misliš što je ova vatra, ali u stvari uzmeš i ovako bum bum bum, i vatra postane velika i onda je pronađeš, kao nahraniš vatru, ludnica. E, ovo je jedna koju ne mogu nikako da skontam, kaže 1 plus 2 je 21, 2 plus 3 je 36, 3 plus 4 je 43, a 4 plus 5 kao koliko je. Znači uvijek jednu ne znaš, a uvijek se povećava broj, kao što vidite, znači 1, 2, pa pretpostavljamo da je onda 3 veći broj, jer ako je ovo 2, ovo mora biti minimum 16, a onda ovo 1, pa onda 3, četvorka je onda veći broj, pa onda četvorka, petica je veći broj i nemaš pojma u stvari šta je, tako da ću iskoristiti ovdje ključ. Ovo je bilo trik pitanje. Da me sprdaš da je 9, da me zezaš. Ladno, kakav fora, koji trik, brate. Kako su me prevarili, ne mogu da verujem, brate. Baš su me nasamarili, kaže, tapkaj voće sa leva na desno, a onda tapkaj u heksagon. Mislim da sam skonto ovdje kao trik voće, ali ovo je krompir, ovo nije voće, pa onda ide heksagon, krug i ovo. Ehehe, krompir su mi uvalili, uvalili krompirčinu, duvajte ga. Evo ga, ne znam kako je ispao, ali sam se pojavio. Pronađi najtamniju boju na ekranu. Pa ja mislim da je to crna. Ovo je bilo lako. Dobro. Izbroj. Broj dlaka. I uzmemo, skinemo u kosu i ukucamo broj 3. Jata uspeh, bravo. Ok, ovo je bilo dobro. Pomozi bebi patkici da popije vode. Možda razbijemo ovo. E, sad smo popili patkicu i ona će popiti vode. Bravo, patkice. Je minus... Ugušće ko se osoba. 1 plus 0 je 1, minus 7 je minus 6, plus 0 minus 3 je minus... Dva! Kako dva? Ne znam šta se desilo, ali ovo me usralo malo. Pronađi nešto što možda jedeš. Ovo je tanjir, ovo je stolica, ovo je kofa. A šta je, o šunku sam napravio? A sam majstor. Pronađi prave kutije. 2, 2, 3, 1. Ne. 2, 2, dobro. 3, 1. Čekaj, šta? 2, 2. Ovo je okej. 3, 1. Aha, 1, 2, 3. Ne.
1, 2, 3, 1, dobro. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Dobro. 3. 1, 2, 3. Dobro, 1. Opa, skonto sam odmah. Šta znači ovo install now? Fuck, šta me... Natjerala me da... Prevari me, natjerala me da instaliram neku aplikaciju i što sam kliknem next. Upomoć, gde mi je prsten? Ispod kera nije, ispod u konzervi. Sad će ker da pojede. I iskakio ga. Ja ne mogu da verujem. Ja isroj prsten. Koja dva engleska slova ljudi vole da slušaju najviše? Ja, odgovor je tako glup. CD, brate. Najviše slušaju CD, logično. Nema pušenja. Ja, trebalo je da ugasim cigaru, brate, ne mogu da verujem. Ako stavite tri novčića u kasicu prasicu, koliko novčića ćete se imati sad? Pa tri, brate. Ne, aj promo, 1, 2, 3. Razbili smo je i koliko ima? 1, 2, 3, 4, 5. Da li 5? Nije 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Nije? Me sprdaš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nisam dobro izbrojio. 15. Dobro je, polomili smo je, okej. Okay. Jako sam gladan, napravi mi nešto za jesti. Evo, izvoli jaje. Jel može jaje? Može, odlično. Koji je minimum presecanja koji je dovoljan da se polomi u 8 delova? Ja mislim da je 3. Dobro, 1. Familija. Dobro. Podelimo s familijom, nećemo podelimo s familijom, ajmo dalje. Otkri pravilo i napiši ispod odgovor. 1, 2, a 1 i 2 su 3, 1 i 4 su 5, 2 i 4 su 6, 1 i 5 su 7. Osam. Devet. Devet, dobro, okej, okay, okej, okay, dobar sam. Tapka je leptira iznad teksta. Ne mogu ništa pomeram. Treba da natrebam leptira, neko da ode iznad ovog teksta, ali ne znam kako. Aha, mogu pomeriti tekst i onda leptira, to je forica, dobro. Pronađi 8 životinja. Evo je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Još jedna mora se krije negdje. Aha, krenula kiša, pada i izašao crv, dobro. Dovezi auto do znaka. Samo sam pomerio oblak i sunce greje, otopilo je led i auto će sam da se doveze. A, kako je lepo. Kako pojesti... šta ga repu? Bravo, Zeko, pojesti šta ga repu. Ne vredi, dosta mi je za sad, ovde stalno trebaju dva prsta, ja igram na kompjuteru i onda ne mogu da... Uglavnom ovde treba, ja mislim, da se scale ovaj čamac, znači da se uzmi, da se ovako razvuče, da se proširi i onda kao postane most, a ne čamac. Ako vam se svidjelo ovo, sledeći put ćemo definitivno probati na telefonu, bit će zanimljivije i mislim da ćemo moći dalje da doguramo. Interesantno je, stvarno je cool, okej. Okay.
A vi znate što činite, naučite nešto iz sjajnog Spreenex shopa, stigle su i Steva, Oro, majice, imamo i zelenu, i žutu, i belu, link za inostranstvo je ispod. Tako da naučite nešto, uživajte i mi se vidimo uskoro, budite dobri. Ćao! Da gaming traje duže i udobnost bude bolja, tu je Supreme Nexus termošolja! Poručite u shopu, samo 650 dinara.